Za emisiju Bez cenzure i rubriku Glas naroda pitali smo prolaznike za mišljenje koje javne ličnosti uvažavaju i da li poznate ličnosti treba da se bave politikom. Kaži mi koje javne ličnosti uvažavaš i da li javne ličnosti treba da se bave politikom. Pa smatram da ne treba se bave, a i zavisi, ako mislite, ako ovaj program uopšte vezan za sad ove youtubere što govore, s time se jako ne slažem i smatram da decu time uvode u neke teme koje ne mogu da razumeju i samo ih još više zbunjuju, što dovodi do... Pa čak, oni time i manipulišu decom, vode neke bitne teme koje... Ne znam, jednostavno, mislim da ne treba se baviti. Pa pazite, sad, politika kao zanimanje, ne postoji nijedna škola za političare, ne postoji fakultet koji može da obrazuje političare da bi bili političari, ali smatram da određene javne ličnosti koji nemaju nikakvih uloga u, nemaju nekog znanja, predznanja o nekim tako propisima, o vođenjima države, o ekonomiji, da ne bi trebalo da se toga hvataju, tako smatram da neki pevač možda ne bi mogao da bude dobar političar, to je zato što možda ne bi mogao da bude ministar ekonomije, jer ne zna ništa o ekonomiji, ali ljudi koji su možda za to obrazovani, koji su možda fakultet završili, ali ih je put naneo na drugo, naravno da mislim da bi mogli, ukoliko smatraju da mogu da urade dobar posao. S obzirom da ne postoji ograničenje ko se može baviti time, ali da treba da budu selektivni. I kaži mi još koje javne ličnosti uvažavaš? Koje ja lično javne ličnosti uvažavam? Pa, dakle, ja baš ne pratim javnu scenu Srbije, iskreno, malo se zgrožavam. Ali, pa šta ja znam, to su uglavnom ljudi koji su doprinili, neki književnici ili neki, kako da kažem, možda neki naučnici, šta ja znam, recimo, koga od književnika, recimo Ljubivoja Rašumovića, pokojnog Dobricu Erića, a od naših trenutno uspešnih, recimo, pravnika Tibora Varadija koji nas je predstavljao pred Haškim sudom i sve obrazovane ljude koji žele da ovu zemlju učine boljim. Pa javna ličnost koju uvažavam, ne znam, youtubera Igora Ozbiljne teme, pošto on jedini youtuber koji uopšte ne ulazi u drame, koji govori o istoriji, koji niti se bavi politikom, ništa od toga, tako da njega, kako, obožavam baš. Aleksandra Vučića, na primjer, broj 1, pa onda sve ostale. Koje javne ličnosti uvažavaš i da li javne ličnosti trebaju se bave politikom? Pa pretpostavljam da ne bi trebali, a ovako javne ličnosti, ne znam, sportisti su mi uvijek bili okej i najveći uzori. Jedino naučnike i tako pisce, ali što se tiče pevačice i svi ostali zvezda, ne. Šta mislite, da li oni trebaju se bave politikom javne ličnosti? Pa ne, glumci naročito ne. Degradiraju svoju profesiju, recimo. Ovi što se sad bave. Mislim da na način na koji se bave da to nije baš primereno njihovoj profesiji i onome što predstavljaju. Pa mislim da ne treba sve javne ličnosti da se bave politikom zato što na neki način po meni oni tu kvare svoj ugled. Mislim, zato što mi političare tako smatramo. Nije u svakoj zemlji tako, ali kod nas je tako da su političari na lošem glasu zbog svega što rade, ali ne znamo sad mi da li oni rade dobro ili loše, ali većina smatra da rade loše. Tako da smatram da ne treba i sve javne ličnosti da budu političari. Pa javne ličnosti mogu da se bave politikom, naravno, ali ako imaju određene ideje, ako imaju određene stavove koji su prihvatljivi i stavove po kojima koji odgovaraju u stvari većini ljudi, odnosno stav da se nešto promeni i da bude naravno bolje. Javne ličnosti poput nekih obrazovanih ljudi, a ne sad recimo reality, ovi učesnici i tako dalje, to je dno dna, tako da to nikako. Javna ličnost koja iza sebe ima fakultetsko obrazovanje, koja ima iskustva i koja ima hrabrosti da izađe i da povede narod i da povede ljudi iza sebe. Naravno, sad to što radi Sergej Trifunović, to možda i nije baš najbolje, ali u svakom slučaju pokušava nešto da uradi i neku promenu da napravi, što možda nije loše, ali njegovi stavovi i njegove ideje nisu najbolje, ali, na primer, takav čovek nije loš za bavljanje politikom i u svakom slučaju je bolji od, recimo, ne znam, Kije Kockar ili nekoga koji pokušava da tu uđe na političku scenu, a zapravo nije tu mesto.
Pa mislim da ne treba se bavati politikom, ne treba se mešati u to, ali od koje uvažavam, pa ne znam, misliš na ove današnje youtubere ili kako? Pa ne znam, ono, baka prase, na primjer. I ne znam, može Ralja Popović. Ne, zato što je srpska politika jako loša i kako god da bude politički, bit će kako neko viši kaže. Tako da mislim da ne vredi da se iko bavi politikom. Pa mislim da ne trebaju da se bave politikom, jer trebaju da gledaju svoj posao, da i ne znam, to je to. Pa trebaju. Trebaju. Koje javne ličnosti uvažavate? Ne znam, ovog iz Novog Sada, kako se zove, Čanka. Javne ličnosti Vučića. I treba da se bavi politikom.